Znaš li kome je posvećen festival? Naravno, Njegošu. U redu, kakvi su tvoji utisci sa predstave? Fenomenalni. Čini mi se da nam je ovo jedno od boljih igranja i da je publika divno pratila i ovo nam je prvi put da igramo na otvorenoj sceni, tako da nije bilo ni malo lako i novo je iskustvo, ali sam ja prezadovoljna. A kako rastu veliki ljudi? Veliki ljudi? Gledajući djecu. Možda je to najbolji rad. U redu, hvala.